来。哦，乌来。喂，呀，是伊万。哈，dobro, dobro, sad ću ja。A, stiže ti. Stiže. Ako, ako. A ja eto malo ocepio. Ne možeš, brate, da odoliš. Slušaš jednako ovo očeketanje. Samec oči te vape. I veliš, bi sabor, a? Bi. Pa kako bi? Tušta sveta. Ma bogati. Ma bogati. Kada dođem? Biće do jutra gazda Živane. A, ti noćiš ovdje? Noćim. Sam? Sam. I nije te stran? A ja? Od koga? Koga ti gazda Živane, je li ono tvoja Radojka? Jesu ona. Vidi je ko leptirica. Ne uskar se da se rom Zanu, na zanu, na uske srce, a vrlo deva. Do jutra da Bog da. Oh.
O, Vule! E, moj brat. Mete! Šta bi čoveče? Vule mrtav. Šta bre? Mrtav. Mrtav. Ko mrtav? Ama Vule! I on. Strahinja, ali me uplaši. A ti, gde si ti od jutras, a? Prođi me se more, Živan u top da me mete. Opet? Boga mi. Bolje da mi to nisi rekla. Joj, kako da ćutim? I šta kaže? E, znaš ti njegovo. Pođem tako za ovcama poviše vodenice. Gledam dole u potok. Pa mi lepo dođe da skočim. Da me više nema. Beži, evo ga. Beži, Strahinja, ljubim te. Što da bežim? Idi, kad te molim. Šta ćeš tu? Ja za ovcama. Ajde, kući se vući. I da znaš, vidi mi te još jedan put ovde za lužinom. Slobodno mi nidi kući. Siroma vule.
Bog da mu dušu prosti. Ovo je, beše treći. Nije, bog me nego četvrti. Četiri vodeničara za godinu dana. Povrati se, Sava, ne reko li ja? Povrati se. A bio se taman malo smirio. Jedva odanu smo. Sad kloni Bože, nečista sila. Ama ljudi, hajde, manite se babskih priča. Kakav Sava Savanović, kakvi vampiri. Nego dede, deder da vidimo šta ćemo sa vodenicom. Slušam vas, bre, tročete kao žene. Ne vidite da ostado smo bez leba. Kakve sile, kakvi vukodlaci. A vule? Kako skiknu vule? Kako? Koji svaki živ. Došao mu suđeni čas, pa skiknu. I šta sad? Zar da zato tešemo stupe? Pa u stupe žito da tucam. Pravo veli. Ne možemo bez vodenice. I onako se mučimo bez brašna sad? Ama ljudi, da nabijemo pusat pa da zanoćimo onda koju noć. Dede, ko će sa mnom? Ja velim, braće, da još i dare dogledam. Da nađemo kako bilo vodeničara. Ama kakvog vodeničara, Bog s tomu? Pa niko neće ni za živu glavu. E, da je Bog dao popa u selu pa da očita molitvu. Jel to Sredoje? Ona je što je lani stezo gredu? Ako sam je istezao, ali nisam zaturao vilama orahe na tavan. Kao ti. Sredo je, Arčo. Dalje ruke od sveštera lica. Ajde. Bar dan, gazda Živane. Rekao dobar dan. Šta hoćeš? Ja došao, gazda Živane, da prosim Radojku. Ma nemoj, a za koga? Za mene, za koga bi? Pazi, bogati. Ti baš odlučio da se ženiš, a? Odlučio. I baš s Radojkom? Baš s Radojkom. A kući sa ženom pod onu gljivu? Ako mojoj majici nije bila mala, neće biti ni ženi. Čim će ženu da raniš? Što me to pitaš? Ako sam siroma, ali imam ruke, zdrave. Šta čekaš? Čekam da mi rečeš da ješ li je. E onda ćeš podugo da čekaš. Ako meni se ne žuri. A ti čekaj kad si dokon. Samo da ti rečem, gazda Živane, ako li je ti ne daš, uzet ću je sam. Siter more! Drđo, drđe. I da znaš, budeš li mi još jednom prekoračio prag, ovim ću te posrećala, čuješ li?
baš si to odlučio? Razmišljao sam od svake ruke. Nema druge. A kuća? Briga. Šta će mi kuća? Nek zaraste u trnje već kada mogu biti srećen u njoj. Pa kuda misliš? Šta znam. Samo neke što dalje odavde. A ja? Ti? Možeš li me ostaviti? A što? Zar da gledam kako to najbaksu za drugoga udaje? Odoh u Posavinu, pa ću se snaći kako bilo. Opet će mi biti bolje. Šta sam ovdje imao? Ništa. A šta ja da radim? Ti ćeš se udati. Ko znači ja ćeš biti? O, Radojka! E, vala, danas da presaldumimo šta nam je činiti. Ugara konju! Tamo veli! Da razvalimo pa da gradimo drugu! Jok morama, ljudi, gdje da je rušimo? Ama da je obalimo! Ma obaljuj ti svoju popadiju! A su veki! A da li smo tako? Stoj! Stoj! Čekaj! Čekaj! Dosta tamo! O, strahinja! Kuda, more? Svrni malo! Ne mogu, kmete, žurim nešto. Ama koliko da se vidimo, da trgneš jedno. Dakle, tako. Od kuće. Hajde, hajde, odmori malo, odmori. Valjda prazna. E, jes, Boga mi prazna. Sad ću ja, sad. A vi ovdje kada nešto većate. More, muku ti mučimo. A što? A u stado smo bez vodeniča. A Vule, kamo ga Vule? Vule. Umro. Bog da mu dušu prosti. I sad, moj strale, ne moš naći drugoga ni za lek. Muka živa. Selo golemo, a vodenica jedna, pa sastala i on. Evo, strale, jabuko. Nema te, bre. Otkad? A ti znaš, mi te volimo ko naše dete. Strale. Kuća. Da nam ti budeš vodeničar, pa da se kurtališemo, bede. Pomagaj, brane. Poskapaše nam deca bez leba. A što baš ja? Pa lako li nas ti ne osevapiš? Nema nam druge no da živo zrno zobljemo kamar. Pa mogu. A da ne bude zadugo. Što? Treba mi neki groš. Na put se spremam. Pa, sinko, od Boga ti bilo. Ama ne reko li ja da je naš strahinja momčina? E pa, dede, ljudi, de u to ime, de još po jednu. Hajde, strahinja, dede. Ej. Hey.
Hajde, hajde. O, strahinja! Da zaplaču. Nemojte mi plakati, nego daj da pokupim ovo što je ostalo. Hajde. Ti li si, strahinja? I ja. Pa, po Bogu, zar si živ? Živ. Govori, govori šta bilo će. Kazuj, je li on? On. Sava, Savanović. Ej, ej, ne reko li ja. Ama, videli ga baš svojim očima, a? Tvojim je oca i sin. Sakloni Bož. Bog s nama. E, čuda ljudi. Ajde, povrati se. Ajde, ajde. A ljudi, pamti li kog od tog Savu Savanovića? Znamo gde mu je grob. A ko da ga pamti kad je umro pre 100 i kusur godina? Znate li ljudi ko će to znati? Ko? Baba Mirjanička. Vala ona hoće. Ako ona ne znadne, neće nik. Ajde. Dede Purko, počni ti. Nemoj mene kmetem. Dede, ja ću kad neće drugi. Baba Mirjana! Jače, jače. O, baba Mirjana! Bolje, bolje. Ja mora ne mogu bolje. O, Mirjana! Bolje. Čekaj, pusti mene. Čekaj. O, baba Mirjana! Ja ti deliš. E, znaš li ti babo Savu Savanovića? E, a otkud se vidjeti? E, mi smo iz Zarožja! Lako, lako. Znaš li Savu Savanovića? Ama, kazuj bre, babo, znaš li Savu Savanovića? Savu Savanovića? Ne znam dušu, oči mi. Eto vaše. Mareko je nema ništa od toga. Ljudi. Šta ćemo sad poti? Veliš Savu! A, znam Savu! Beš je gaden. A znaš li mu grob?
to reče? Reko, znaš li mu grob? Grob, grob, gdje mu je? Grob! Čiji grob? A Savin! Savin! Ne znam ti dušo, čiju mi. Opet ne vredi ništa. Opet isto. Ma kaži. Grob, Savin! Pa eno ga! Gde, babo? Pa gde, bre, babo? Gde? Pa eno ga, brate, u onoj krivoj jaruči. Pod onim krivim, brate. Žali Bože. Hvala, ovo se izgibe. Ama ljudi, da se okanemo ćorava posla. Malo li je u nas krivih jaruga i u njima krivih brestova. Hvala, tako nam i treba kad babe slušamo. Čujte vi mene. Ništa bez vranca nepočišćeno. Bre, Purko, što se ne seti odmah? Vranca da nađemo. Glogov kolac da spremimo i vodu adžijazmu. U selu ima vranca nepočišćeno. Ima Živan. On je jedini. On je namćor. Kud on? Taj neće dati. Pomoz Bog, kume. Ti odmaraš, a? Otkud ti? Eto, nekim poslom do Mirjanića. Da pitaš babu za Savu Savanovića, je li to? Ne, de. Otkud znaš? Gori se nego deca. Lovite vukodlake po jarugama. Nije vas stid, matori ljudi. Ti, kume, imaš, čini mi se, vranca pastuva. Imam, što će ti? Da mi opaše kobilu. Eno ti ga u štali, pa vodi. Ti, kume, što otera onog čoveka? Koga? Pa Strahinju. Ja ga otero. Vala, ti si ga otero. No to de. A počem? Bre,
što ne daš momku, devojku? Met, ako si mi zato došao, slobodno idi. Eno ti kapija tamo. Ako imam i ono noćas noći u vodenici, a? Če, Bobre, ne vodi ti njega. Pusti nekom tebe vodi. Vala, na, evo tebi, kad ti znaš bolje. Odi. Jas, jas. Vidi ga. Čekaj, čekaj. Ljudi, šta dočeka smo sa živinom da klipšemo? Bolje za njim nego za budalom. Ja majci neću daj. Ni ja. Kuš, bre! Šta mu je? To nije grob. Boga mi grob. Ej, kopni da je koji budak.
dulje. Da kopamo. Da kopamo. Ajde, jače. Jače. Jazmu. Molitvu. Vo ime Otca i Sina i Svetog Duha, amin. Otče naš, iže jesi na nebesi, gde svjati sja ime Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude volja Tvoja, jakože na nebesi, na zemlji, hljeb naš nasušni da... Purko, pazi dobro da ne izleti leptirek. Decad. Ajde, uđi dalje. Dec. Purko, arđijazmu, arđijazmu! Arđijazmu, purko, bolan! Sipaj! Drži ga, drži ga! Drži ga! Drži ga! Drži leptirka! Evo ga, evo ga! To učini, Purko, da od Boga nađeš. Umače leptirak. Aj sad samo! Mrdaj, mrdaj! Aka, aka, doka! Dobrodošla, bak. Živio si. Živio. Sinko, živ. Dede Popo, na zdravi. I presuši, a? A, presuši. Ne dade. Ne dade. Pa šta veli?
Da sam golja i tako to. Kaže, hoće ženu pod pečurku da vodiš. Reče, baš pod pečurku. Baš tako. E, jes, bak suštinama. A što ga ti pitaš? Mani ćebog. Svak bi ti u selu dao devojku. Jel pravo govorim? A onaj dženabe da mu ne da ni pomenuti. Pa čovjek od teška derta ostavi kuću i sve. Hoće u sve da ode. O, Radojki nije ni otac, nego kao neki stric. A ko zna je li joj i stric? A što si ti strahinja lud? Ako tebe Radojka hoće, nađi društvo pa je vodi. Okani se ćebe. Ja već znam što ću. Evo, ja ću s tobom. Hoće još? Ja ću. Stanite, ja. Ljudi, stanite da upitamo popa. Da ne bude greote. Ajde, braću. Ajmo, braću. Da vidimo što će i to kudu da bude, a? Jel grota popo, oteti devoj. Može, može. Kad je momak valjan, čestit. Može, može. Ko devojka miluje? Može, može. Pa kad može, braćo, pođo i ja. Ajde. Kad može. Šta? Radojka. O, Radojka. Ko je to? Ja sam Strahinja, ne boj se. Kuku, a što ćeš? Da bežimo, spremaj se. Joj, Strahinja, kako ću? Šta se bojiš? Ajde, ajde, što činite vazda? Alalo, vera, braćo. Nek je sa srećom. Hvala. Mnoga leta. Upalilo. Yes. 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 Hajmo, hajmo, diži se srede, leći će krv. Hvala, ja osta, pa nek legne. Na mnoga leta. Nete, evo ti novog domaćina. Hvala Bogu, u jedan dan dobismo i domaćina i vodenića. Ha, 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 ha,
E neke sa srećom. To se zove, to su momci, a? To su momci. Strave, strave. Valina, kosa, pa kako si mlad? Jel, kako si lijepa. Aj, kako je? Znaš kako je? Kao i svako mlada. Vidi kako je, to im je valjalo. Ugrabi strane, moj brat. A ti? Ne ode? Ne ode. A što ne ode? E te tako. Ako ćeš opet da me ostavljaš, onda bolje da si ono mlad otišao. Neću. Neću ja tebe nikada ostavi. Očiju. Dosta ljudi, ako Boga zna. Pi, mladoženja! Još noća si, momak! Ljudi, ja ovako razlažem. Purko i Ćebo da budu kumovi, a kmet starojko. Ono ja ne sporim. Baba Milenija da noćas čuva devojko. Od koga bolan da je čuva? Pa tak je red. Da sve bude ko što priliči. Tako je, đavo ne spava. Ako ne padne mrak na oči. Sutra, kako svane pomoz Bože, bravo u crkvi. Ja sako po pogodi crkvena vrata, bit će i venčaj. A ti noćas sama? Sama. Je lako da dođem? Ako. Thank you.
rado dušu. Pile moje. O, baba Milanija, sačuvali devojku. Ej, mladenci, dište se, evo popa. Osta, bre, šta će za noćas da ostane?